Deo Limanske pijace u Novom Sadu biće zatvoren iduće nedelje zbog radova. Kako je saopšteno iz javno-komunalnog preduzeća Tržnica, od ponedeljka 11. marta do ponedeljka 18. marta na ovoj pijaci će biti menjane tezge u poljoprivrednom delu, a biće izvršena i popravka rasvete. Zbog toga u tom periodu poljoprivredni deo pijace neće raditi, dok će lokali robni deo pijace i cvećarske tezge raditi uobičajeno. Od utorka 19. marta pijaca će raditi redovno u svim delovima.